Dođi da vidiš žabu. Evo pišam jebote. Ajde brzo. Pa uno, odšao sam na WC pripremila snimanje, nemoj požurivat. Evo tu, da se vidiš. Kakvu žabu? Gledaj, žabu. Gledaj kako skače, ali može da gleda. Misliš da me pare šamar, jel? Ne, dva, tri. Jesi vidio? Jesi. Dobro, sad ti traži pantalone. Gledaj se dobro. Nemoj, zašto je duo pantalone? Drži. Drži ih, nemoj ti ispade. Gledaj sad opet. Gledaj ti. Drži u naočare. Gledaj. Čudaj, stavim naočar na pantalone. Složi. Gledaj sad, gledaj. Jedan. Dva. Jel vidiš žabu? Ne. Pa što li držiš pantalon? Ubij se, molim. Daj mi naočare žabe. Ti kaj glavu?